Mama sa Instagrama je postala veoma isplativa profesija. Tačno se zna šta podrazumeva. Uvek doteranu mamu, čistu decu, sređen dom i skuvan ručak, uz obaveznu napomenu da baš sve postiže sama. Jedini problem je što ova nerealna pojava baca u depresiju obične mame. Poslednjih godina na Instagramu je došlo do eksplozije broja mamećih profila. Nekim mamama je ova društvena mreža postala radno mesto, a majčinstvo profesija. U želji da privuku što više pratilaca i oglašivača, te mame su nastojale da svoje živote predstave što savršenijim. To je podrazumevalo poziranje u najmodernijoj odeći usklađenoj sa decom, vitku figuru, besprekornu šminku i frizuru, sređen stan i skuvan ručak, uz napomenu da baš sve postižu same. Tajna je pogađate samo u dobroj organizaciji. Nažalost, ovo je imalo za posledicu da se mnoge mame kada vide te fotografije osjećaju loše, jer ne uspevaju da dostignu to savršenstvo. Kad pomislim na njih, prvo poželim da ih pitam koji to filter koriste, pa sve izgleda tako savršeno, uključujući njih same. Moj utisak je da se radi tu o trenucima koji su montirani i ne spontani. Taj Instagram, to je jedna velika šarena laža, maskembal. Tu smo svi mi najbolja verzija sebi. Mislim, ja u to stvarno ne verujem, imam dovoljno iskustva, ovo mi je treće dete i nema šanse da to mogu same. Sigurna sam da iza tih fotki i objava stoje neke strine, tetke, babysitterke ili kogod, jer prosto je nemoguće, ako ste imali fiziku u osnovnoj školi, kosi se sa zakonima fizike da možete sve da postignete u jednom danu. U momentima kada nismo baš najbolje raspoloženi, kada ne postižemo, kada nailazimo na neke realne probleme, a onda ako u tim momentima prosto vidimo sad te neke savršene ljude s njihovim savršenim Instagram fake životima, to sigurno može da nas izdeprimira. Zato što je prosto upoređivanje najlakši način da dođemo do nesreće. Sa druge strane, ovakvi Instagram postovi stvaraju pogrešnu sliku kod muškaraca i žena koji još nemaju decu, da je roditeljstvo lako i prelepo, a da su mame koje nemaju savršenu figuru, šminku i frizuru jednostavno aljkave i neorganizovane. Takva shvatanja se onda lako šire, jer se na mrežama retko mogu naći iskrena i neulepšana iskustva. Kakav je zapravo život sa malim detetom? To je pitanje od $1.000.000. Pa, život sa malim detetom je masna glasa. Još podrazumeva kosu konstantno vezano u rep. Ne samo jer često ne stignem da je operem, već jer mi opada zbog hormona o kojima se toliko malo priča. Kada dobiješ svoju malu bebu, ti dobiješ jedan izvor ljubavi, da počinješ toliko da voliš, da potpuno zapostaviš sebe i svoje potrebe. Podrazumeva podačnike do poda, grudi do poda, jer kad imate bebu koja se ne skide sa vas 24 sata, često se pitate da li ste cucala ili ste osoba. Ima dana kada sam zaboravila da jedem, kada sam zaboravila da nisam spavala pola noći, kada sam zaboravila da treba da se obučem. Kad je samo cilj preživeti dan. Mi je bilo mnogo loše, onda kao šta mi je? I setim se, danas nisam pila uopšte vodu. Obrok s nogu, uglavnom nepopijenu kafu, sređivanje kuće po etapama, jedan dan. Brisanje prašine, sledeći dan usisavanje, treći dan kuvanje ručka i tako u krug. Najveća zabluda od svega je ćemo moći sve da postignemo. Pre porođaja mislila sam da bebe spavaju u svom krevetu, da bebe spavaju celu noć, da bebe jedu kad im se kaže da jedu. Najveća zabluda u bebama je da su to neke male mumije koje spustiš u krevetić, tačno određeno vreme nahraniš, napojiš, prezvučeš i to je sva tvoja obaveza oko njih. A sa druge strane, ni beba nije kao sat pa da funkcioniše po PS-u sve. Moja beba ne spava u svom krevetu, spava sa mnom u krevetu. Moja beba se budi 33 puta noću. Preko dana spava samo ko ja ležem pored njega, sisa 24 sata dnevno, bukvalno, po koje sam se često pitala da li sam ja dobra majka, da li je moje dete zdravo, da li je moje dete normalno. Da, naravno da je moguće biti dobra majka, dobra žena, dobra domaćica, top model, dobra drugarica, ćerka, snaja, samo ne sve u isto vreme. Mislim, istovremeno je moguće na Facebooku i na Instagramu, a ovako u realnom vremenu izabereš šta si koji dan. Mnogo mi je bitnije kako proživim,
trenutke sa svojom porodicom, nego da se bavim time kako izgleda. Mislim, cool sam. Zato sledeći put kad vidite nervoznu mamu masne kose u izbljuckanoj majici sa vrištećom bebom, umesto da je osudite kao aljkavu i neorganizovanu, ponudite joj svoju pomoć. Naravno, ako imate hrabrosti. Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viral@mondo.rs. Doviđenja!